pozivamo našeg sugrađanina, poznatog borca za političke slobode i radnička prava širom Srbije, a posebno u Kragujevcu, gospodina Radišu Pavlovića. Pomaže Bog, moja Šumadijo. Stojim ovde, što kaže moj prethodnik, u jednom se ponosim. Ponosim se što je moja Šumadija u novijoj istoriji napravila državu. Što je napravio Karađorđe. Karađorđe je, svi znate odakle. A mi imamo sve tu dužnost da je sačuvamo. Da je sačuvamo u granicama svoje državnosti. S tim u vezi, vidite da nam se nisu odazvali ovde u Kragujevcu oni koje smo pozvali, otvorena srca, čiste duše, bez ikakvih predrasuda. A ja vam se zahvaljujem što na ovaj skup niko nije doneo nikakvu stranačku zastavu. Kosovo je državno, nacionalno pitanje. Oko toga nema partijskih podela i niko nema od stranaka tapiju da prisvaja Kosovo. Kosovo mora da nas ujedini. Kosovo mora da nas odbrani. Tema Kosova biće jasna poruka za sve one koji za šaku dolara prodaju i firme, i fabrike, i narod, i našu decu. E to smo došli da im kažemo, ovde ne damo. Ne damo vam mangupi, ne damo vam lopovi, ne damo vam hoštapleri. Borimo se, borit ćemo se da ga sačuvamo i odbranimo. Ja, izvinite što sam ovim temperamentom ovo, ali ovo ovako stvarno emotivno doživljavam. I još stoti put da ponovim. Ponosim se što sam večeras ovde sa vama. Jer ja sam deo Kosova, iako sam rođen ovde u centru Šumadije. I pretke, i sve imam. I pozivam Šumadiju na ujedinjenje. Pozivam na ne na podele. Šumadija mora da ostavi poruku, jasnu poruku. A ja vas molim da svi zajedno za mnom kažete, svi vi koji ste večeras došli, da čuje Kragujevac, da čuje Šumadija, molim vas, ponavljajte za mnom. Zaklinjemo se da nikad nećemo dati Kosovo i Metohiju. Tako nam Bog pomogao. Hvala vam. Na kraju vas molim, da li imamo snage da zapevamo nešto što ovi pesmom, pratite me, ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. Ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. Hvala vam i vidimo se u nekom drugom gradu, da im ostavimo jasnu poruku i da vam se zahvalimo svima vama i onima koji večeras nisu mogli doći. Još jedan put hvala. Jedan. Dobro si se setio. Hvala gospodinu Radiši Pavloviću, još jedan veliki aplauz za njega, molim vas. Veliki srpski privrednik, dobrotvor, humanista i borac za uspostavljanje autora.